Ovo je refleksija, prostor u kome se vraćam sebi. Tema današnje kratke priče je jedna situacija gde sam se našalila i pomislila da to nije shvaćeno kako treba. I to mi je bilo zanimljivo. Jer u tom trenutku se otvorilo polje nijansi. Šta ta šala za mene znači? Najpre sam imala problem da li to da izgovorim. Da li da kažem ono što mislim ili ne? Da li je trenutak? Da li će biti shvaćeno onako kako bih ja želela? Ta šala je rečena u poruci, pa ja možda neću imati informaciju. Da li su me razumeli? I to je bilo mnogo pitanja. Na koje logično nemam odgovor. I nekada bih se tu zaustavila. Pošto nemam odgovor, nisam sigurna gde će me to odvesti. Ali sada sam uradila nešto drugo. Napisala sam šalu i pustila je da slobodno plovi. U nepoznato. I bez kamere koja će snimati reakcije ljudi na nju. I bez mikrofona koji beleži zvuk. Ona plovi sama. U nepoznato i bez cilja. I nastavila je tako. Jer kao da je mene ostavila da čekam. Kakvu ću reakciju na nju dobiti. I ja sam nestrpljivo čekala. Sedela sam i proveravala kakva je reakcija. Ko na nju reaguje. Na koji način. Da li reaguju oni do kojih ja mislim da je meni stalo ili ne? Ako ne, zašto ne? Šta ako sam ih razočarala?
Šta ako nisu to videli kako treba? Ali za razliku od ranije, šala plovi sama, a pitanja su na obali. I ona plovi bez obzira na njih. I prolazi pored. I nastavlja da plovi. I ja u tom slučaju izaberem da ne budem više na obali sa pitanjima, već da uđem u brod sa šalom i da plovimo zajedno. I da više ne posmatramo ko nas gleda. I da se rešimo i kamere i mikrofona. Da ih ostavimo. Više ne koristimo. I da plovimo tako besciljno. Ali sa osjećajem da mi imamo jedna drugu.